sa drvenoj platformi, evo ljudi prvi ovaj mali ložnik sam napravio za loženje, za grijanje, za kuvanje. Evo prvo loženje, da vidim samo kako će ponašati ovaj kamen. Fenomenalno ljudi, ovo je fantazija. Evo, na drvenoj platformi visine 7 metara. Ovo je prva vatra. Bude problema, samo ne treba praviti preveliku vatru, ovo je više nego dovoljno, ovako ubacivati, ako jednu, dvije, nije sad toliko baš ni hladno, da nešto podgrijati, malo se ugrijati, može, sad će kako se ponaša kamen, da li će dati puno dolje grijati, ne bi trebalo ove kamena ploča, da bi ne 5 cm, ne bi trebalo tu da bude neki veliki prenos temperature,